Ćao svima ljudi, ja sam Ema i dobrodošli svi u još jedan moj novi video. Danas vam snimam vlog. Idem u zoološki vrt, konačno. Znači, bukvalno u zoološki vrt sam posljednji put bila kad sam bila mala. Tako da, jedva čekam da idem. Pa ću vam snimati vlog. I to je to. Ja sad idem da se spremim i da jedem. Pa vam se javljam kada krenem. Ej ljudi, ja sam spremna, sad ću da krenem. Idem sa mamom, možda se krene moj brat, ne znam. Uglavnom, spremna sam. Napolje je vreme oblačno, ja se iskreno nadam da neće kiša da padne. Jer svaki put kad god ja hoću nešto negde da idem, uvek krene da pada kiša, tako da ja se iskreno nadam da sada neće. Tako da, to je to ljudi. Javit ću vam se ja kada budem krenula. I ljudi, da vidite šta sam ja to obukla, običnu belu majicu, duks i dole crne helanke i samo ću patljike i to je to. Sada čekam mog brata da se on spremi s obzirom da njemu treba 2000 godina da se spremi, tako da to je to. E pa, ja sam konačno krenula, znači čekala sam do sada mog brata jedno sat vremena sigurno da se on spremi, da nađe što će da obuče, tako da sada mi krećemo. Iskreno se nadam da kiša neće da padne, ali još ćemo to da vidimo, tako da to je to ljudi. Inače ljudi, da vam kažem da je moja mačka u teranju, da traži mačora svuda po kući, Arla uče i Mija uče, jedno tri dana sigurno, znači prošle noći uopšte nisam spavala zato što sam morala da dežuram da moj mama i brat mogu da spavaju, a ja sam sedla na terasu cijele noći da ona ne bi mi ukala, tako da ako se nekad odlučite da imate mačku, mislim da to nije dobra ideja ili je sterilište odmah. E pa ljudi, mi smo stigli u zoološki vrt, toliko je vruće da to nije realno, znači prokuvat ću, ali mnogo sam srećna što sam ovdje došla jer nisam bila ko zna kad. Ljudi moji, ovdje sve neka dečica, znači, sramote me, ali je mnogo lepo, znači, prelepo. Što je lepo, prelepo je. Evo, ja se nadam da vi to možete da vidite, evo i tu je i beba. Baš su slatki. Poni. Vidi Mato kako kaže. Diši. E, Matija, ne. Mato, ne smiješ to da radiš. Ne, oni moraju da budu zatvoreni, pobeći će. Diši! Neka žena je bila ovdje sa sinom pa su se drali. Ali vidite ga kako je sladak. Ponela bi ga kući, majke mi. Duša. E pa ljudi, ovo je moja familija. S obzirom da sam ja jarac u horoskopu, a ovo je neka koza, šta je već, nemam pojma. Tako da našla sam ja svoju familiju. E ljudi, ovo je Kamila. Baš je užasna, baš je ružna, znači, fuj. Evo da vidite malo pogled odavde. I dole je zebra, ali ne mogu da vam je snimam, tako da... Ne daj! Inače, to što sam vam pokazala je evropski jelen. Ali ima ljudi tamo, tako da neću baš mnogo da ga snimam. E, zbog ovoga sam ja najviše i došla ovde, lav, znači... Koliko ja volim lavove, vidi se sve, snimam ih tri. Evo ga još jedan tu. I sad ću vam pokažem i trećeg. Evo ih još lavova. Ovaj ima grivu, oni nemaju tamo. Ovaj je lepši. A ovo je verovatno ženka, nemam pojma. E pa sad smo seli malo da se raščesti gužva kod medveda pa ću vam ih snimiti. Znači, koliko je ovdje lepo, ja ću ovdje da spavam, majke mi. A iza su patke, ne znam da li možete vidjeti, tako da sad ću vam pokazati. I evo ga medved. Gdje si bre? Bože, ja kao da prvi put u životu s vam vidim životinje.
Bukvalno kad god krenem da snimam video, kad god snimam neki vlog, uvek se moja mama čuje u pozadini i to baš glasno. To me nervira, uglavnom istopit ću se, kao što sam već rekla, vruće mi je previše, ali je mnogo lepo, znači mnogo. Znači koliko je savršen. Opa. Viri kod komšije lava. Što kaže moja mama, viri kod komšije lava, zašto je odmah pored tu lav, ali je stvarno neverovatno lep. Evo ih zečevi. Nadam se ne možete da ih vidite, uglavnom jako su slatki. I ja sam ponela šargarepu od kući, sad ću da im dam šargarepu. Ja se pobio oko jedne šargarepe. Svi na jednu šargarepu. Mi smo sad došli u kafić ovde. Pa ćemo nešto da pijemo. Tako da to je to, još ćemo da vidimo što će to biti. Ljudi, ja ovdje pijem Coca-Colu i jedem palačinku. Ja sam od juče bila, mislim od juče sam na dijeti, a ja sad jedem palačinku, znači užas blagi. Ali nema veze šta da se radi, gladna sam, odu ja da jedem pa vam se javljam. Sada ljudi, mi krećemo kući. Moj telefon trenutno ima 10%, tako da je baš vesela. Ugasit će mi se, ali nema veze da ću mamim. Trebamo da svratimo do Lidla, tako da idemo samo u Lidl i onda idemo kući. Meni se toliko spava, večeras trebam da izađem sa Markom, tako da moram kući da idem da se tuširam, da perem kosu i to je to. Nisam ljudi. Moj telefon će, ja mislim, da se ugasi, tako da ne znam da li ću vam se više javljati. Svakako javit ću vam se kad stignem kući da odjavim ovaj video. I ljudi moji, ja sam stigla kući, znači konačno crkva sam, bukvalno. Sada ću da jedem, da idem da se kupam i onda kasnije izlazim sa Markom. Tako da to je to ljudi. Iskreno se nadam da vam je ovaj vlog bio zanimljiv, da će vam se dopasti. Ukoliko jeste, obavezno ga lajkujte, komentarišite, prijavite se na moj kanal i obavezno me zapratite na Instagramu. Biće ovdje negdje moje ime sa Instagrama, a mi se vidimo u nekom od narednih videa. Ćao!